Ajde, Enese. Enese, ja ću sada da ti kažem ono što ti nisam rekla u prvom krugu. Sećaš se da su svi komentarisali kako si pevao prvu pesmu. Da si izmenio, izobličio, preterao i tako. Jesi. Znam. Si čuo? Da vam iskreno kažem, bio sam 5 ili 6. I imao sam možda jedno 20 minuta do pola sata prije početka. Htio sam malo da popijem, da se opustim, međutim... Napio. Sve je to... Pa ja. Da mi je bilo da u pola sata da me ufatim. Jednostavno nije mi ni glas izašao neko da mi rekao ne, izašlo je i što je trebalo i što nije. I sad si malo... Nemoj to da radiš. U redu je, ako već imate stvarno tremu pa kapirate da će to da vas smiri, pa popijete jedno piće, ne popijete pet. Aman. Dobro, malo. Čija li si? Od koga je to? Muharem. Muhamer, čija li si? Jo. Luisa, cijel. Kako se počinje? Gledam kako sunce sija. Gledam kako sunce sija. Izvini, Sara. Izvini, ne se. Znači, nije gledam kako sunce. Nemo jedan... To. O, ne. Gledam kako sunce sija. Pitam se gde si, znam da moja više nisi, čija li si, tako. Čija li si, bilo čija, bilo čija, bilo čija da si, samo moja, samo moja, samo moja nisi. Super, ajmo odmah probamo sljedeću. Ajde probamo ovo. Do godine biće. Do godine biće. Dve godine duge. Kako tužan živim pokraj žene. I nemoj da vičeš odmah u strofi. Ne, imaš takvu boju i takav volumen, ali barem ga malo kontroliš i malo pod ručnom ga drži i kako raste pesma, da bi znaš, pesma imala neki rast. Da ima dinamiku. Samo moja, samo moja, samo moja nisi. Odlično, to je ta, to je to, to je, to je, to je baš to. To je baš to, to je baš to. Brza, ja, evo problem. Zato. Zato. Jay. Majke. Zašto mi se žuri? Stani bre. Stani. Hoćeš od ritma? Od ritma. Zašto mi se žuri? E tako. Ima matica tako, jel? Ne da te ostavim. Iz početka. Zašto tvoje? Iz početka, lepo, ajde. Kršteno. Zašto mi se žuri? Što pre da te ostavim? Zašto tvoje poljubce želim da zaboravim? Moram to ja dobro slušati. Da, ajde. Nastavi. Vlada kao stena za to što si vatra tuđih vena, za to što bi bila druga žena. Samo da si... Ne, ne, ima pre tog tona. Ne, pustite da čujete. Ba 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 ba. Premotaj. Ba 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 ba. Razum? Tako je. Nisu 3, 4 komada. Ba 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 ba. Ej, znaš šta je jako važno kod ove druge pesme? Nemoj da ti se desi da se zaneseš u frazama, u ispevavanju, da mi ne stigneš na prvu, da ovo je pesma vesela, znaš, ima tu pevanja, ti je pevaš na takav način, ali nemoj da zaboraviš da je to ipak brza, da, vesela razumljiv pesma, uslovno rečeno nekako. Dobro, aj sad idemo dalje. To je to, nema to. Kapi krvi, hoćeš da probaš? Može. Ajde. I moje kapi krvi uzmi sve, jer bez tebe... Ne, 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 ti ovo ne znaš da pevaš. Ne, ne,
Ne, no, ne sviđa mi se ič. Ni jedan ukras u strofi koji je onakav kakav treba da se izvede, nisi ga izveo. Viš, vučeš naš na neki, na nešto, ne znam kako da se izrazim, na nešto modernije. Znaš, ti ranije si pevao i Rokvića i ovo i ono i tu si bio najbolji. Znači, razumem ja ambicije i želju i sve mi je jasno. I ovo jeste tačno, jeste ispravno, ali nije verodostojno. Kako ti, nije to to. Ajmo dalje, šta si rekao dalje? Buharem, ko zna koliko daleko si ti. To ti se tresu ruke, smiri se, spustila. Hvala. Ko zna koliko daleko si ti. Ko zna sa kime si ti, zaživim li opet da te grlim? No, nije to to, to uopšte nije taj pravac. Ič, ti si prošle godine mučio muku sa izborom pesama. I danas je mučio. I danas je mučio. Naći ćemo polako. Loše, loše mi danas, loše mi sutra, loše mi svaki dan. Ne mogu da se tebe ne sećam. A, ovo mu leži. Ovo nema to neko... Tu. A još šta si brzo misli? Ne, ne, nećemo se smiriti dok ti ne nađemo pesmu, to ti je jasno. Znači, greote je da takav pevač naš šeta, ševaš non stop negde. Nikako da... Da se nađeš. Jer ti sve pevaš dobro, ali svuda si pomalo. A nikde nisi skroz. Ajde! Maskara, ako laže srce, nikad neće oko. Maskara, pusti me, devojko. Ajde, probaj, ajde, neka proba ko si ti. Ovu novu od Matića. Samo onaj prvi deo pre nego krene peva Aleksandra. Znaš pesmu? Do, do, do. Ajde. Ti ću svaki tren sve dok sam živ, ni počem sličan. E, Ahmede, stani, sad mi ideš na živce. Vidi, zašto se deraš toliko? Zašto vičeš? Nemoj da se deraš, nemoj da... Jel ti čuješ da ti kad kreneš da... Šta si izbečio, čoveče, šta? Slušao. Slušaj me. Znači, kad kreneš da pevaš, sve je jako i u ravni, non stop, jedno te isto čujem. Nema tiše, nema jače, nema malo neke emocije. Niš ti kao vojnik izađeš, marširaš i pevaš. Nije to tako, nije to baš tako. Spavaš s njim, a mene dozivaš. Nesmotreno, reci mi, ali iskreno. Reci ko si. E, to je bolje, a sad naš... To je bolje, ali uporno skraćuješ ukrase na mestima gde i postoje. Pa pevaš stalno jedan te isti. Ko si ti da život kvariš mi savršeno taj no. Okej, okay, jednom, ali nemoj svaki put. U meni lome se. Tako je, taj put. Luđa ženo, spavaš s njim, a mene dozivaš. Ne, nema, nema vaš, nema pauza. A mene dozivaš. A mene doziva, a mene doziva. Ne, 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 stani, stani. A mene dozivaš, samo ga su... Mene dozivaš. Nema vaš, nema vaš, nema dva. Dozivaš. A mene dozivaš. Taj treba. Samo da ga namježbaš. Znači ja ti pričam sitnice da bi to imalo što više smisla, da ne bude predosadno jer si sve vreme pevao isto. Ajde još jedan po strofu i refren, ali si zapamtio što sam ti rekla. Znači zapamtio se ne ponavljam ko papagaj, pa ćeš navježbati. A mene dozivaš, nesmotreno, reci mi, ali iskreno, reci ko si ti. Samo da navježbaš. Pesma mu leže samo da navežba, navežbao si je manjerski, to je tačno, nije to loše, nego ti ja govorim kako da to ono... Da bude malo... Improved, razumeš? Da bude malo interesantnije, malo bolje. Da, sedi pa ćemo da nastavimo okay. Mi, pošto u 15 do 2 ide sale da prođu svi kandidati, pa ćemo da nastavimo u 4.